15. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Vlada i Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu nisu prihvatili ovaj amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Reč ima narodni poslanik Zoran Živković. Izvolite, gospodine Živković. Ova tačka se tiče roka u kome Vlada treba da postavi, odnosno zaposli onoga ko je prošao na konkursu, koja je izabrana na konkursu, i u predlogu Vlade je taj rok 30 dana, a u našem predlogu amandmana je taj rok 15 dana. Odgovor Vlade je da se ne prihvata amandman jer Vlada smatra da je rok koji ona predlaže primereniji i celishodniji. I mislim da bi bilo jako interesantno srpskoj javnosti, a i nama, i meni lično, zašto je rok od 30 dana celishodniji i primereniji nego rok od 15 dana kada je izabran kandidat za neko mesto, za neku funkciju. Šta je problem u tih 15 dana da bilo koja vlada, kamoli ova hiperaktivna, po svojim rečima vlada, da ne može za dve nedelje da to sprovede u delo, nego treba celih 30 dana. Koji je to razlog? Postoji u srpskoj tradiciji i neka pravila koje su vezane za dane. Ima i ono 40 dana, ali to vidim da nije usvojeno, da nije predloženo na sreću. I ja mislim da bi usvajanjem naših predloga, skraćivanjem roka za 15 dana, odnosno stavljajući čime se taj rok stavlja u primerenost i celishodnost, da bismo time dobili poboljšanje ovog zakona, i mislim da je prava prilika da u ovom trenutku prihvatite naš amandman i time zajedno poboljšamo zakon. Hvala.